We're in this game together. Imam dve stvari da vam kažem. Prva stvar je da drugi put snimam video. Ceo život sam gledala snimke na YouTube-u i pitala sam se šta znači kada neko kaže prvi put mi nije dobro ispao snimak pa sam mora opet da snimam, jer ja nikada nisam imala tih problema i evo ga konačno se dešava. Naime, nisam bila u fokusu, tj. Bila sam u fokusu nego nisam imala memoriju više na telefonu pa mi se nije snimio video do kraja i sada moram sve ponovo da snimim. Druga stvar je da sam u pidžami zato što sam se sad probudila, tj. Pre jednom pola sata, sat vremena i napravila sam čaj zato što sam bolesna i to je uzrok zašto je moj glas malo drugačiji nego što bi trebao da bude. Kad je bila Nova godina, hodala sam uveče na minus 20, bila je možda 3, pola 4 i smrsla sam se, tad mi je glas katastrofa. Međutim, evo sada želim ponovo da snimim, kao što sam već rekla šta sam dobila za Božić i Novu godinu. I pre nego što počnem želim da kažem da ne želim da vi mislite da se ja hvalim ili da želim da vas napravim ljubomorne sa ovim videom. Ovo je bilo nešto što ste svi tražili da snimim. I kao što znate, svi na YouTube-u kažu da se nisu hvalili, već da jednostavno žele da vam pokažem šta su dobili, pa tako i ja. Želim da započnem sa ovim pantalonama koje ste vi već videli na Instagramu. Iz New Yorkera su, jako lepa bordo boja i već sam ih nosila. Ovo sam zapravo nosila za Novu godinu. Izgledaju kao da su kožne, jako su uske i prelepo stoje. I ukoliko vas zanima detaljnije, slobodno pogledajte na mom Instagramu, jer stvarno su lepe pantalone i zaljubljena sam u njih trenutno. Ovo su ne slušalice, nego kao grejači za uši. Ovo sam nosila u zadnje vreme umjesto kape i moram da skinem zašto ne čujem lepo šta pričam. Uši su vam bukvalno ono, zagrejane i ja nosim kapu samo da bih grejala uši i ovo je stvarno super zamena za to. Iako su lijepi bež, sa kao neki bež cvetići, meni se stvarno dopada ovo. Jeste ova paleta, ovo je Golden Brow Eyeshadow Palette od W7, ovo je britanski brand, jako je poznat u Britaniji, međutim kod nas nije toliko poznat, ali boje su stvarno prelepe. Najviše mi se sviđa treća nijansa, mada sve su divne i evo, pokazat ću vam izbliza da možete da vidite, ali već sam je jednom nosila i oduševljena sam. Zatim, evo, da krenem sa ovim parfemima, zapravo sa jednim parfemom. Ovo je moj stari La Perla Jimmy parfem koji sam potrošila skoro, tako da sam dobila novi punu bočicu i divan poklon. Svi znaju da je ovo moj kao signature smell i prelepo miriše i dalje ne mogu da verujem kako nekome palo na pamet da napravi ovako dobar miris. Tako da dobila sam La Perla parfem. Ok, ovo je sljedeća stvar i probably. Vjerojatno se pitate šta je to, ali sada ću da vam pokažem ovako. Evo ovako, ovo je zapravo kao svećnjak neki i izgleda jako lepo. Iskreno, ovo je jedna od najlepših stvari koju trenutno imam u svojoj sobi. Ovo je uveče pogotovo lepo zato što ovako daje neki osjećaj ovom staklu i mislim da je prelijep detalj, možete da zakačite negde, možete da spustite samo na sto kao što sam ja uradila i presrećna sam što imam ovo jer zaista je divno i ako želite da ugasite samo podignete ovo i to je to, jako simpatičan poklon. Većina vas zna za moju torbu iz Karpise koju sam pokazala, mislim da je Fall i Winter Haul. Sada sam dobila novčanje koji je isti kao ta torba i jako mi je drago što mogu da nosim jedno i drugo zajedno i jako mi se dopada i to tako. Zatim sam dobila ove slušalice, ovo su X-Wave slušalice, već sam ih slušala nego sam ih vratila u kuticu da bi pokazala u videu. Prva stvar koja mi se jako sviđa, koja je vezana za ove slušalice, jeste što one ne ispadaju iz ušiju. Znate, sve slušalice kad idete ulicom i samo jedno oko ispada, iznerviram se, ali ove ne ispadaju nikad i jako sam zadovoljna sa njima i plus su prelepe. Dobila sam 4 laka za nokte. Prvi je L'Oreal boja. Divna, ja sam se sad uduševala. Ovo je kao ljubičasto bež nijansa u boji Parisian Rooftops. Trebalo bi da pogledate ovu boju jer sam ja zaista oduševljena. Mislim da je ova boja jako popularna ovih dana i da je svi nose. Sljedeća je Essence Effect Nail Polish
u That's My Pop Cake. Ovo su šljakice koje stavite preko nekog laka za nokte. Divno je, zato što niz je kao ostali lakovi za nokte da stavite šljokice i nema puno šljokica. Ova kada stavite, bukvalno se sve sija, ima premnogo šljokica u sebi. To sam htjela reći. Sljedeći je China Glaze u boji Frostbite, koji trenutno imam na noktima, jako lepa teger nijanca. Oduševljena sam, međutim ovo je mini kao China Glaze, ali svejedno zaista je zaista prelepo. I posljednji je Flormar u Wildlife, zelena nijanca, tamno zelena. Nisam ga nosila, međutim nakon ovog planiram da ga stavim na nokte. Dobila makadamija set. Prvo se dobija ovo kao ulje, oil treatment, healing oil treatment stavljam na krajeve kose nakon što operem kosu, međutim koristila sam ga samo jednom do sada, ali prelepo miriše. I reći ću vam šta mislim o ovome kada ga malo više ispravam. I u ovom setu su se dobile ove dve maske, zapravo uzor, kao uzorak. Makadamija šampon i Deep Repair Mask. Tako da jedva čekam da probam ova tri i da vam kažem svoje mišljenje o ovome. Također uz to je došao, tj. Dobila sam Head & Shoulders Conditioner i još neku Balea masku koju sam već potrošila. Dobila sam ovo, istala mi je Labello Fruit Shine u Cherry. Ovo sam ja izvadila već iz kutice, međutim vratila sam da bi vama pokazala. Miriše divno, kao trešnja i daje crvenu boju na usnama, tako da sam zaista oduševljena. Kada već pričamo o beauty stvarima, evo dobila sam Essence Beach Cruises Wet and Dry Eyeshadow. Ovo je zapravo iz njihove letnje kolekcije, ali u mom Liliju još uvek je letnja kolekcija, nisu čak ni zimsku dobili. Ovo je kao senka za oči, međutim ja to koristim kao rumenilo zato što mi je jako lepa narandžasta boja rumenila. I zaista preporučujem svima, ukoliko još ima u vašem Liliju, u mom Liliju ima jer su malo ono sporiji. Guava Exotical Shower Gel, miriše prelepo kada sada pomiriše, miriše zaista divno. I šta sam pričala, sad sam zaboravila da sam išla nešto da uradim. Pričala sam o ovom shower gelu, da lepo miriše, da lepše miriše na koži nego u bočici. Ovo je sa mirisom guave i imate razne, sa kokosom, ne znam ni ja, svašta ima i svaki divno miriše. Mislim da ima da se kupi u Liliju. Zatim sam dobila ovu traku za kosu, barem mislim da se tako zove. Inače, napravljena je kao od veštačke kose i u boji moje kose je brown i jako mi se dopada zato što izgleda kao da imam kikice, a u stvari nemam, samo sam stavila traku i jako je jednostavno a cute. A ovu svesku i ovaj badge kao matching set, ova sveska je predivna sa ovom djevojčicom, isto važi i za badge. Mislim da ima da se kupi u svakoj knjižari i ja sam oduševljena sa ovim zato što jako je simpatično. Nešto što imam na sebi, a to bi bile ove papuče, ove su iz Boom Secreta. Nosim ih već nedlju dana non stop pa su malo prljave, međutim jako su tople i mekane, što je najvažnije, prelepe boje i jako sam happy! To bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da nešto nisam zaboravila zato što sam sve snimala u nekim nastavcima, nešto sam snimala pre pola sata, nešto sad i po cijeloj sobi su mi stvari. Ako sam nešto zaboravila, nema veze, pokazat ću vam u nekom drugom videu. Vi mi recite šta ste vi dobili za Božić i Novu godinu u komentarima i vidimo se u narednom videu. Ćao! Želim da započnem sa ovim pantalonama koje ste vi... Zatim sam kupila ovu... Zatim sam dobila ovu...